dida moj, ode mi je zima, daj mi kavan svoj, dida moj. Hvala vam na svemu što ste učinili za moga Miguela. Ha, to je najmanje što mogu napraviti za vas, vaši svi. Još jednu uslugu tražim od vas. Recite. Odvedite me kući. Marion Solfeđo će riješiti taj problem. Osjeća nekakva gibanja, trzanja. Nije valjda. Valjda je. Nije valjda. Doktore. Recite, ima li udaraca? Nekako mi sve, nekakva trenja idu. Čekajte, jeste se otkrali jutros? Čekajte, Dolores, kad sam vam prepisao onu kremu za gljivice, vi to niste kupili? Ne! Biće komplikacija. To su, dobar. To su ljudi dobri. Hoćeš sredi me Dolores, resni me. Pa di sad? Mene masiraj. Masirat ću ja tebe, hoću. Pa me pokosi, pa me onda uvati. Za ovo tikli me pa me... Da, možeš. Ajde, uzmi. Sreći ti me Dolores, tako? Tako. A kad ja želim sreći Dolores... Jer tako da hoćeš? Hvala ti puno. Postali ste kanajka! Rodit će Kretena će rodit. Jedima se meni Dolores je prevrtiva, a ja sam Dida. Dida! Stiga je telegram, Dida. Telegram je cica. Evo da ti pomognem. Dida, vodi Didu, vodi Didu. Dolores je rodila. Sretan sam. Govori šta je pisalo u telegramu. Ja pojma. Govori. Šta je bilo? Govori, ubit ću te čovjek. Rodilo se pradivno zlato, Dolores se rodila signa Kretena. Rodilo se pradidino zlato. Dolores. Per favor. Vode Kretena je rodila. To ludja Dida! Nemoj, Dida! Dida plakate! Dida kući! Dida! Mata! Rodila Dolores! Moramo požuriti. Dolores se rodila u autobusu. To Kreten ne može biti. To dite Kretena to nije. Evo autobus je tu još 20 metara. Izađimo vanka i provjerimo da li je dite Kreten. Dolores! Probudite se! Postali ste majka! Surokar. Lip je, Dida. Zar ne? Ditetu se je zavezali noge. Šaraj to diteta, ovo nije Kreten, ovo je normalno dite. Dolores, sreća! Jupi! Dolores, Rodija se sin! Hvala Dida! Mokar. Evo ga!
Ovo je karta za moju čitavu obitelj. Vrijedi do 12. mjeseca. Molim vas. Gdje za malo, on se sad rodio. Mali se sad rodio, nisam još štampala. Napravit ćemo za maloga. Ne more to tako. Čekajte samo malo, ne moramo od mislim toga. samo tek se rodilo dite, kako možete tražiti kartu? Majka razumijevanja. Ne more se vozi bez karte. Ništa mali, sve će biti u redu. Znate li vi da ovo unuka ide? Pogledajte na kroz prste, molim vas. Ajde, molaj, molaj, molaj mi. Sidi dok. Ne more to. Ovo je nepravda. Ovo je potpuno nepravda. Nedopustivo. Tata, Kako možete pratiti na plaću isplaćivati? šta vi žase? Sram nije. Ne moramo tako Ovo će naprijed. svi čuti. Vi se, čeka se, ne mi se.